se uvate za to. Meni je to. Med se vrca. Pa znam ja to, hoćeš da ti da vrcam. A dobro, kako ide. Ajde da metnem naočar, imam ja te zajedno. Ajde. Evo smo ovde na pumpi u Stanovu, čekamo još par drugara i idemo u Ko to tamo peva. Zbog čega? Tamo je humanitarna gulašijada, svira Desi Jesse i skupit će se svi bajkeri ovde iz okoline, verujem jedno 70 do 100 km. Tako da idemo da pomognemo porodici Damjanović, ne da se hvalimo, nego samo da vas podstaknemo da možda i vi ako ste u prilici pomognete bilo kome u svojoj okolini i naravno ako ste u mogućnosti ispratite ovu gulašijadu u Ko to tamo peva i ispratite kako možete da uplatite novac za porodicu Damjanović. Krstić. Za Krstić. Evo, Srki je rekao gde idemo, Srki obično treba da vozi prvi, ali pošto je Stefan tu, ništa od toga. Srki sad neće ni da ide, došao sam samo da vas pozdravim. O, ja ću da vozim, kao neću da ide. Zato što ima neke goste. Ima goste. To je učestali izgovor kad neko ne želi da ide, on kaže imam goste. Tako je. Dobro. Ej, ljudi, gde idemo, šta radimo? Lajko, ti to najbolje znaš. Idemo u lokal Ko to tamo peva, humanitarne svrhe. Humanitarni gulaš, gulašijada. Jeste, humanitarne svrhe, gulašijada. Neki spremaju, neki samo da su goste za porodicu Damjanović.
Evo, stigli smo ispred Ko to tamo peva. Ovde je, kao što sam već rekao na početku, humanitarna gulašijada. Prikuplja se novac za porodicu Damljanović i već je puno ovde bajkera što na motoru, što sa svojim porodicama kolima, tako da preporučujem da ostanete uz nas još par minuta i pogledate atmosferu. Upravo se band Desi Jesi sprema da krene sa svirkom, jer tako? Tako je. Zbog čega smo ovde, u pitanju humanitarna akcija, to je humanitarna gulašijada, ali bolje nam ti objasni. Ja moram prvo za početak da pitam pod jedan. Gledam u kameru ili gledam u tebe? Možeš da gledaš i u kameru i mene, šta ti je draže? Znači, ti si mene opet uhvatio na prepad, pod jedan. Nisam sredila svoju frizuru. Dobar dan svima, mi smo band Desi Jesi, samo trenutak. Evo, moramo da napravimo EPP. Ajde. Evo, ovo je kad je živi program. Mi smo band Desi Jesi i meni je stvarno jako drago što svaki put kada se organizuje bilo šta po pitanju humanitarnih organizacija, drago mi je što nas se ljudi sete jer mi smo stvarno uvek za. Ovo je humanitarna organizacija, ti ćeš mi pomoći kako se zove... Porodica Damljanović, za porodicu Damljanović se skuplja novac. Ali nama je tu tamo negde stvarno potpuno sve jedno iz razloga što ljudi koji se trenutno nalaze ovde su uvek raspoloženi da pomognu bilo kome i to je ono što je sjajno u ovoj organizaciji. Konkretno na ovom mestu uvek se dešavaju stvari koje su fenomenalne, tako da ja vas pozivam da pratite celu priču i da učestvujete, stvarno je jako humano, jako lepo i nekako je naša ideja cijela ove priče je da niko od nas ne bi volao da se nađe u situaciji ljudi koji su preko puta. Tako da ja vas molim, pratite i podržite ovakve akcije. Pre svega, ovo što kaže je apsolutno tačno da se uvek odazivaju na svaku humanitarnu akciju. Ja to mogu da kažem iz iskustva kad smo organizovali humanitarni motoskup za Nikolu Mrdakovića i kad sam vas zvao, vi ste rekli na keca kad god treba, gde god treba za humanitarnu varijantu, da ste uvek raspoloženi, da ste tu, tako da je ovo tačno. Ali ono što je karakteristično kada smo mi u pitanju, mislim karakteristično, ima nas dosta takvih, ali ajde, ja ću da izdvojim nas, pošto nas poznajem, sve ovo što radimo zato što volimo i tamo negde kad čovjek svira i peva mozak misli da je sve u redu i mi stvarno ovo volimo što radimo i uvek smo za samo da delimo radost, to je najbitnija stvar od svega. Mi smo inače ljubitelji kluba Zagrlje i Leči, ljudi volite se, to je to. Kad smo već kod toga, pošto treba da uveselite narod, šta ste spremili, šta ćete svirati danas? Naš repertoar je generalno standardni. Mi sviramo blues rock, uglavnom strane stvari, od domaćih stvari sviramo samo smak. Veliki pozdrav za njih. Tako da repertoar je dovoljno dug da traje svirka skoro 4 sata, tako da uživajte, šta da vam kažem. Pošto stalno ljudi pitaju kada će izaći nešto autorski, kada će izaći možda neki album, kada će izaći nešto vaše, da li ima naznaka da će nešto od toga biti i kada? Mi smo već u pripremama za autorske stvari, tako da, eto, ostanite u toku. Neće da nam oda više, ja sam hteo da čujem, ali šta da radimo. Hvala. Da ćemo možda u kafani uz pivo. Hvala puno svima.
Kako teko pripreme za svirku? Super. Evo ovako na ovom suncu, baš se ovako lepo krčkamo, pržimo. Dobro, spremaš se za more i taman. Imamo se ono bojica. Čuli smo malo pre da će biti neki autorskih stvari, neki album, nešto, da se to krčka. To se krčka lagano, pripremi, ima vremena, još nismo spremni za to, ali bit će polako. Da li će biti u ovom blues fazonu ili? Tako je, mora biti. Mora biti malo teže ovo odraditi na ovaj način. Blues Srbije, mislim, znaš kako sam. Biće to na... Ja sam trebao, pričao sam da to bude na engleskom jeziku, ali ipak će to biti na srpskom. Znači srpski blues, da. Blues na srpskom. Tako je. Dobro, ništa onda da prilagodimo malo teritoriju, podnevlju, to je skroz okej. Svako, ali bit će krčka se lagano. Dobro. Kad je bilo priče o ovom humanitarnoj akciji i humanitarnom gulašu, prva reakcija, znam da je bila pozitivna, ali da čujem isto. Eto, mi se uvek odazivamo na te humanitarne akcije, humanitarne organizacije, kogoda treba nešto gde da se svira, da se podrži, Desi Jazz je uvek bio to. Tako da, eto, nema ništa lepše od ovoga. To mene do žulje. Drži ga ovde. Nemoj, kofer je dole. Nema veze. Kofer je slobodno na kofer. Dobro. Motoklub Smak se odazvao na ovu humanitarnu gulašijadu ovde u lokalu Ko to tamo peva. Kako Smak daje prilog danas, znači pored spremanja gulaša, vaše prisustvo je ovde neophodno? Pa, mi smo neophodno, naravno ovo je mesto gde se mi obično okupljamo i preko godine, a i pravimo žurku našu ovde početkom septembra, tako da naše prisustvo ovde je bilo neizostavno. Ko kuva gulaš? Čombe je glavni kuvar i mislim da će da pobedi. Dobro. Znači, to je najbolji gulaš koji sam vidio do sada. Sve je stavio što je treba da se stavi, tako da očekujem najbolju. A i ja sam predsjednik žirija, tako da verovatno će da pobedi. Šalim se. Ništa, onda kao predsjednik žirija, koliko će biti to teško i naporno odlučiti ko je pobednik? Ti moraš da probaš, znači svaki, jer pun tanjir ili samo par kašika? Pun tanjir, po svaki pun mora da se pobedi. Šalim se. Ne, pa bit će to sve kako treba. Kakve su propozicije, na osnovu čega odlučujete ko je bolji? Pa ne, to Sem toga što će Smak da pobedi? Ja mislim da to treba da proglasimo da su svi pobedili. U ovakvoj situaciji, da, apsolutno. Humanitarna je akcija. Svi koji su došli i odazvali se ovom pozivu da nešto tu rade, da spremaju, da se potrude, a to je dovoljno to da pobede, ništa drugo. Upravo to, hvala ti puno. Slušaj, do sad. Čombe, rečeno nam je da si ti glavni majstor za gulaš danas. Ne, ja sam fizički radnik. A to, nama su rekli drugače. Ja sam pera ložač u stvari. Kakva vatra treba da bi se skuvao dobar gulaš? Tih, lagan, bez stresa, bez nervoza. Koliko ovdje ima? Ima 30-40 litara? Pa Nema. To je negdje sad cirka 20 litara zbir. Dobro, i koliko otprilike to treba da se kuva? 2-3 sata, više, manje? Minimum, a? Svaki gulaš 3 do 4 sata na tihovi vatri. Znači u prvom trenutku malo jače vatre dok su krčkaju osnovni začini, luk i šegarepa i meso, posle toga ide na Šta od mesa sve ide unutra? Danas imamo srnetinu i junetinu. Znači, bit će opako. Vidio sam da neki stavljaju čokoladu za kuvanje unutra. Ima neki razlog? Pa ima, daje gustinu, daje karamelu. Aha, dobro. Karamelizuje lepo, dobro se veže tamo, svi začini. Dobro, znači srnetina i junetina ovde, za jedno 2 sata ćemo da probamo, a? Pa, najkasnije. Okej, hvala ti puno. Hvala tebi. Vulkan Riders odazvao se na ovu humanitarnu gulašijadu. Da, imamo 2 tajna sastojka koja normalno nećemo da prezentujemo široj javnosti. Znači 2 zrna soli više nego ostali?
Normalno, pa a to je vulkanski dodatak. Aha, dobro. Kad je bila ideja da se organizuje ovaj gulaš, kako ste prvobitno reagovali? Znam da ste svi odazvali bez problema, ali čisto kakav je taj poziv kad usledi, da li nešto razmišljate, da li imate problema da se organizujete, s obzirom da vas ima puno, ali ste svuda po svetu? Nas ima dosta, tako da su naši članovi došli iz Subotice, mi ovdje iz Kragujevca i to sve, međutim, kada je takva stvar u pitanju humanitarna, tu daljina ne predstavlja granice. Znači, to je to. Odlično, ovdje ima dosta naših Kragujevčana, da vidimo evo i Kragujevčani i šta si rekao, Subotica, tako je, odlično. I evo ga čovjek koji je uglavnom kriv za sve objave koje vidimo vezano za Vulkan Riders ovdje u Kragujevcu i u Srbiji. Rajko, koji motor sad voziš? 1700. I da li si zadovoljan? Prezadovoljan. Šta se razlikuje odnosno na prethodni? Razlikuje se zato što je moderni, zato što je u vrh najbolji motor u toj klasi. Odlično. Kad vidimo ovakvog predsjednika koji je, evo, slobodno. Ti si predsjednik Vulkan Ridersa u Srbiji, je li tako? Da. Dobro. A Rajko, ti? Glavni koordinator za Srbiju. I kakav je to osjećaj kada eto dva Kragujevčana učestvuju u organizaciji nečega na nivou države? Pa ne imate samo, dosta vožnji i dosta vožnji. Mi za 7 do 10 dana krećemo nešto do Rima, jer naša asocijacija Vulkan Ridersa ima generalni skup blizu Rima u jednom letovalištu. Vozimo se po celoj Evropi, šta da ti kažem, to je nešto što jedan bajker može samo da poželi u svome životu da ima. To je to. I to je jedno istinsko druženje bez nekih preteranih obaveza, sem da se poštuju neka pravila da bi svi bili ispoštovani. Normalno, znači jedno kulturno, lepo druženje i to, da naglasim, porodično druženje. Znači porodično, znači supružnici, deca, to, znači jedan sasvim normalna atmosfera u tim druženjima. Kad se ide na te duže vožnje, eto recimo kao sad Rim, da li su potrebni svi ti motori da budu to nešto preko 1000-1500 kubika ili definitivno kako je uopšte vaša politika vezano za motore za članstvo od 700 pa na gore ili kako? Pa kod nas članstvo je od 500 pa do 2000. Nama je otprilike prosek 500 km dnevno, da bi mogli da odmorimo, da posetimo neke znamenitosti grada u kome gde idete, da, gde posećujete, da? Da, i to je uglavnom to, znači od 500 pa nadalje kubika, to je naše. Samo je, za našu organizaciju je bitno samo čovjek da vozi nešto iz familije Vulkana, da je normalan čovjek, da ima porodicu, da to, znači nije divljanje, nije to, kao i pre 30 godina što smo razgovarali na tu temu, to je sad, to. pitao sam Rajka koji motor vozi, za tebe znamo da je to Vulkan 2000, ali od skoro smo čuli da ima i još nešto. Kupio sam motor kao i Rajkov, zašto? Novija generacija, mlađi, ne treba mi toliko snage, zadržao sam i ovaj stari, ali ne treba mi toliko snage. Tako da evo sad za Rim idem i ja sa ovim od 1700. Da, 1700 kubika je sasvim dovoljno za neko normalno putovanje. Negde su se ti motori, ti Vulkane 1700 otprilike u zadnjih par godina pokazali možda i kao čak i najbolji. Pre toga je bio onaj 1600, evo sad vidim 1700 je baš ima dobru ciklistiku i sve. Kako si ti zadovoljan? 1700 kubika je dobar, imamo svi uglavnom sada i Rajko i moj motor ima ABS i svi ostali iz našeg članstva imaju ABS kočenje, što je vrlo bitno na kliznom terenu. Znači motor gde sedneš i izvoziš neku turu 500-600 km, mislim vozimo mi po 1000 kada je potrebno, da, naravno. Kada je potrebno, zato što moramo da se vratimo, na primjer, na poslu za ponedeljak, onda u nedelju izvoziš 1000 km. Nije preporučljivo, ali može se, jer su motori, takav koncept i motora da ne umara. Dok na ostalim, na brzincima, to ne može, čak ni na ovima putnim endurima ne može, znači jednostavno umaraju. Ovo je rasterećen motor i tako da je to nešto baš. Zato i vozimo to. Odlično, da se vratimo na gulašijadu, s obzirom da si rekao malo pre da imate dva tajna sastojka, ono što me interesuje šta je unutra od mesa? Čuli smo tamo negde da ima srnitena, junetina, šta je kod vas? Kod nas
neka bude jedan od tajnih sastojaka je srnetina, drugi nećemo da otkrijemo, a još dva koje imamo, to je junetina i svinjetina. Opa, još bogatija kombinacija. Još bogatija kombinacija. Odlično, hvala vam puno ljudi. Ovaj gulaš skoro da je gotov, ko je majstor ovde? Koliko još treba da se skuva gulaš? Jedno pola sata se krčka, više? Najviše pola sata. Dobro, šta unutra ide od mesa? Junetina. Čista junetina? 3 grupe. Dobro. I koliko je trebalo vremena da se kuva jedno? 4 sata. Dobro, vidim da pripremate sad i salatu. Naravno. Znači uskoro može da se gosti. Naravno, prvi. Odlično. Kažu da je ovaj takmičarski deo, šta mislite, da li ima konkurencije ili... Nema. Slobodno, prođi kao na pisti, to, hvala. Moram da pozdravim. Kako je drug moj? Odlično. I evo ga, Mika je došao, izvolite, dobrodošao na humanitarnu gulašijadu. Jesi se spremio da probaš svaki gulaš? Nisam. Nisi? Dobro. Imam žuč. Ništa, ti će piješ vodu. Unuče, evo smo ovde ispred Ko to tamo peva, ovde je humanitarna gulašijada za pomoć porodice Damjanović. Sad ono što je meni interesantno kod tebe, ti ideš po gomili ovih dobrih rock and roll i heavy koncerata. Gde si sad skoro bio? Ovo je prošle godine Lynyrd Skynyrd. Clapton pre nedelju dana u Budimpešti, evo preko sutra idem Maiden, Metallica, ZZ Top, Alice Cooper. Da li uspevaš sve da stigneš, da ispratiš? Moram, kaže kad sam bio mlad nisam mogao, sad mogu. Isto tako kaže šta će ti toliki motori? Kad sam bio dete nisam imao igračke, sad mogu. Da, sad možeš. Šta sad voziš trenutno? A sad vozim ono i na Zoomu, to mi je onako omiljen motora, imam onaj Harley Fat Boy i Bandita 1200. Odlično, znači za sve vožnje si spreman. Još jedno Crossa da kupim, pa ću Znao sam da nešto fali, Ništa, kakav je Eric Clapton? Ma, ekstra, znači ono kao pre 40 godina kad sam gledao tako isti sad. Izi, kakva je situacija? Odaziv ljudi je fenomenalan, dosta klubova došlo, dosta ljudi je došlo da podržimo ovu priču i bit će ovaj lep dan. I ja sam tamo obišao malo i ove što kuvaju gulaše, bit će otprilike dobre klope, vrlo kvalitetne, vidio sam da svuda stavljaju malo srnetine, malo junetine, bit će šarenog mesa, dobrog, tako da... Ništa bez divljači. Dobro, ništa, idemo dalje, sad ćemo stvari da probamo, uskoro će neki gulaš da bude već i gotov, pa da idemo da probamo.